godine u opštinama sa srpskom većinom sve manje dece koje upisuju prvi razred kako u osnovnim, tako i u srednjim školama. Nevladina organizacija Komunikacija za razvoj društva u svom istraživanju iznosi alarmantne podatke. Istraživanje pokazuje da više od 76% ispitanika planira da napusti Kosovo. To je, ja mislim, jedan stvarno alarmantan podatak i to je samo ta informacija je sasvim dovoljna da se eto, kako ih mi zovemo, donosioci odluka malo uozbilje i pozabave ovom tematikom. Mladi Srbi, učenici završnih razreda srednjih škola, nisu sigurni da li je Kosovo mesto gde će nastaviti da žive. Zavisi da li ću da ostanem ovde, sve zavisi od da li ću da imam posao. Posle srednje škole planiram da upišem fakultet u Nišu, pa dalje ne znam. Za sada planiram da ostanem ovde, a za dalje ne znam još. Razlozi odlaska nisu novi. Isti su kao i pre dve decenije. A mladi odlaze za boljim životom i odlaze na mesta u kojima se osjećaju slobodnije i sigurnije. Mislim da su mladi dosta ovde preopterećeni svakodnevnim dešavanjima, nestabilnom i političkom i ekonomskom situacijom. Jedan od karakterističnih problema ovde, kao što sam rekao, jeste ta sloboda kretanja i možda to da se naš jezik ne koristi onoliko koliko bi trebalo se koristi na centralnom nivou. Takođe, svuda je taj najveći problem, taj ekonomski. U oči lokalnih i parlamentarnih izbora kandidatima je uglavnom rešavanje problema mladih prioritet, ali... Kod nas se stvari rešavaju pojedinačno i kratkoročno, ne postoji jasna vizija, jasna strategija, jasna način rešavanja ozbiljnih problema. Ako neko može da pomogne, to jesu institucije. E sad, način na koji će oni to da odrade, to stvarno zavisi samo od njih, ali iskreno se nadam da uz pomoć međunarodne zajednice i u saradnji lokalnih i centralnih vlasti može da se napravi neka strategija kako bi se što veći broj mladih ljudi zadržao ovde. Po mišljenju civilnih aktivista, nisu samo institucije odgovorne za položaj mladih na Kosovu. Generalna poruka bi bila da se više uključe, da više ulažu u sebe, u svoje obrazovanje, da se više informišu i da na taj način budu deo svih procesa, pa eto tu možda i leži neko rešenje. I dok nema tačnih podataka koliko uopšte Srba odlazi sa Kosova, po podacima Kosovske agencije za statistiku, prosečno godišnje uglavnom u zemlje Evropske unije ode oko 30.000 Albanaca, uglavnom mladih. U poslednje tri godine beležimo porast broja stanovnika širom Kosova koji se ne osjećaju bezbedno, rekao je za Euronews Miodrag Milićević, izvršni direktor nevladine organizacije Aktiv, i dodao da je ovakvo stanje direktna posledica političkih izjava predstavnika vlasti Prištine i Beograda. On je istakao i da je bezbednost uz ekonomsku situaciju jedan od glavnih razloga zašto mladi napuštaju teritoriju Kosova. Jedan od razloga, ono što su naši ispitanici negde ocenili generalno kao ključne razloge za tu takozvanu tihu migraciju koja se već godinama dešava, gde ljudi zaista ovaj prostor napuštaju u nekoj tišini, jesu pored naravno te lične bezbednosti i ekonomska situacija, nepoštovanja prava naravno i visok procenat onih koji smatraju da su međuetnički incidenti direktno uticali u stvari na to pitanje opšte bezbednosti. Kada je migracija u pitanju... Taj tihi odlazak u stvari sa Kosova jeste direktna posledica takođe neispunjenih očekivanja i besperspektivnosti jedne zajednice kakva jeste srpska, koja je u poslednjih 20 godina ili dve decenije u potpunosti devastirana i gde mladi ljudi zapravo u najvećem mogućem procentu traže mogućnost da napuste prostor Kosova i da potraže neku svoju sreću, recimo na bilo kom drugom mestu. Nastavljamo sa ostalim temama. Broj taksista u Beogradu ograničen je na 6.350. Od toga je njih 500 prijavljeno da rade kao taksisti, ali obavljaju neke druge poslove. Najteže je doći do slobodnog taksi vozila kada su vremenski uslovi loši, jer taksisti nemaju obavezu da voze i nemaju određeno radno vreme. Više u priči Ane Mihaljičić. Građani teško pronalaze slobodna taksi vozila. Najteže je u jutarnjem saobraćenom špicu kada svi idu na posao, ali i kada je loše vreme. Bio najsnijeg, znači došli su, samo se ranije zakazali. Kad je bilo nevreme i kad je bio ova sneg, tu se teško došlo do taksi. Nismo mogli da naručimo ni po dva sata. Ne poziv odmah, ne može da se javi niko. Uglavnom ne može se dobije taksi. Iz taksi udruženja tvrde da je i koronavirus uticao na broj taksista u gradu. Za godinu i po dana od posledica koronavirusa preminulo je 60 taksista, a nekoliko hiljada ih je bilo zaraženo. Neki od njih i dan danas osjećaju posledice i zbog toga ne rade redovno. Međutim, taksisti kažu da je problem i u cijeni vožnje koja se dugi niz godina nije menjala, a početna cena iznosi 170 dinara.
cena taksija jako, jako niska. 9,5 godina, odnosno 10 godina, mi nismo menjali cenu taksi usluga. Oko 15-20% poziva taksisti su prinuđeni da odbiju, jer zbog saobraćene gužve nisu u mogućnosti da dođu do adrese korisnika usluga. Saobraćenom špicu gotovo je nemoguće dobiti taksi vozilo, a tokom saobraćenog špica dolazi do zagušenja žute trake, koja takođe otežava kretanje. Taksisti kažu da je to hroničan problem koji traje godinama i da je u udarnim terminima teško stići do njih. Taksi u pojedinim momentima u toku dana vi ne možete dobijeti na telefonski poziv, zato što posle ima preterano, pogotovo ovaj, kako se zove, tim udarnim terminima u tim špicama, a špica više maltene ne postoji. Profesor u penziji na saobraćenom fakultetu Milan Vujanić tvrdi da broj taksista na ulicama nije dovoljan, jer je nemoguće dobiti slobodan taksi u uslovima povećane potražnje. I pored firmi koje rade posao prevoza ljudi i pored taksija koji profesionalno prevozi ljude, vi nemate ni taksi, ni kargo, ni Uber, ni kako god hoćete sporedan prevoz. To praktično znači da je nije dovoljno vozila u toj funkciji na ulici. Broj taksista u Beogradu je ograničen. Dok jedan ne izađe iz igre, drugi ne može da uđe. Procenjeno je da je na 400 stanovnika dovoljno jedno taksi vozilo, pa ipak tokom svakog dana u određenom vremenskom periodu dobiti taksi je nemoguća misija. Ana Mihaljičić, Euronews. Ostanite i dalje uz nas. U nastavku ćete vidjeti zbog čega Svetska zdravstvena organizacija poziva ili na odlaganje ili na otkazivanje proslava za predstojeće praznike.